Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan strašan događaj iz Sarajeva koji se desio 19. avgusta 2024. godine. Naime, tog dana, negde oko 18 časova, jedan muški glas je pozvao policiju grada Sarajeva i rekao je da je pronašao svoju majku u naselju Ciglane u Sarajevu i rekao je da je ona mrtva i da je izmasakrirana. Naravno, policija je odmah krenula, došli su na naznačenu adresu i kada su ušli videli su zaista jeziv prizor. Naravno, odmah su uz pomoć uzbuđenog i ožalošćenog sina utvrdili i identitet osobe. To je bila žena koja je zapravo bila i vlasnica tog stana u sarajevskom naselju Ciglane i bila je mrtva. A o kojoj se ženi radilo? To je bila 60-godišnja Nadira Sahačić. Nadira je rođena 1964. godine u uglednoj i časnoj porodici Sahačić. Njen otac Husein bio je ugledan i častan čovek. Takođe i njena majka Esma bila je ugledna žena, domaćica, majka. Svi su je poštovali i cenili. Nadira je odrastala u divnoj porodici, imala je i brata, koga su svi iz milošte zvali Nane, a inače njegovo ime je bilo Adnan. Nadira je znači bila okružena ljubavlju, pažnjom i pre svega jednim zdravim vaspitanjem. Kako je tada zapravo vladalo u tom periodu i vrednosti tog vremena su usađivane ovoj tada devojčici u njenom shvatanju zapravo života. I ona je volela pre svega život, volela je ljude i znala je da sve što radi mora da radi časno i pošteno. Ona je u tom uverenju odrastala, završila je osnovnu školu, a kasnije je upisala i čuvenu Sarajevsku treću gimnaziju. Mnoge poznate ličnosti su završile upravo ovu treću Sarajevsku gimnaziju, a mnoge poznate ličnosti su upravo i išle sa Nadirom u isto odeljenje. Po mojoj pretpostavci, mislim da je Nadira posle završene srednje škole upisala i fakultet, ali ja nisam uspeo da pronađem tačno koji je fakultet završila i u kojoj je radnoj organizaciji Nadira tačno radila. Ali ono što znam da je znači od malih nogu imala veliku ljubav, a to je fudbal i posebno fudbalski klub Željo. Navijala je za Željezničar kao i svi članovi njene porodice, a na kraju krajeva i ceo taj njen kvart u kome je ona odrastala i živela. Ona je zapravo obožavala taj fudbalski klub, volela je Grbavicu gde se nalazio stadion i kako su oni popularno s ljubavlju nazivali ceo taj kvart oko stadiona Dolinom Ćupova. Mnogi poznati ljudi iz Sarajeva navijali su za fudbalski klub Željezničar i naravno i dan danas mnoge Sarajlije, a između ostalog i veliki deo Bosanske federacije navija za ovaj fudbalski klub. Željo i Sarajevo su dva najpoznatija fudbalska kluba iz Sarajeva i zapravo gradski rivali. Malo je gradova u bivšoj Jugoslaviji, odnosno i u onom periodu SFRJ, imalo gradske rivale koji su igrali u prvoj ligi. A Željo i Sarajevo su uvek bili prvoligaši i bili su gradski rivali kao što je u Beogradu poznata priča između Partizana i Zvezde. Dečaci u Sarajevu su navijali ili za Sarajevo ili za Želju. A Nadira je znači volela plavo-bele, volela je ovaj klub i jedva je čekala da ode na fudbalsku utakmicu. Kada igra Željo, onda sve ide u neki drugi plan. I naravno, ona je sve svoje prijatelje, kasnije simpatije, ljubavi i sve što ju je okruživalo pronalazila na stadionu ovog fudbalskog kluba, zapravo na Grbavici. I nekako je sudbonosno bila vezana za ovaj
fudbalski klub. Kasnije ona je postala i delegat ovog fudbalskog kluba i član njegove skupštine. Tu čast mogu da imaju samo najvatreniji navijači ovog fudbalskog kluba, ne samo ovog, nego uopšte za bilo koji klub. Da neko uđe u skupštinu kluba, treba da je najpoznatiji i najpriznatiji navijač. Pritom moram da napomenem da neko, ako želi da bude član skupštine i da bude delegat fudbalskog kluba, mora da bude visoko obrazovan čovek. U nekom procentu, to je oko 90% članova skupštine su visoko obrazovani ljudi. Onih 10% pripada za one najvatrenije navijače pod uslovom da nisu registrovani kao huligani. Jer taman posla da recimo sada skupštinu čine najvatreniji navijači i da to budu oni koji su vođe nekih ekstremnih grupa. Zna se, svaki fudbalski klub ima one ekstremne navijače, ali oni po nekom nepisanom pravilu ne mogu da budu članovi skupštine. Jer zamislite kakav bi oni uzor onda bili deci kada neko ko je sav istetoviran, huligan, tuče se sa policijom i član je recimo skupštine kluba. Znači to mora da budu po pravilu intelektualci i da budu uzor drugim ljudima, navijačima, a posebno deci, da se opredele da njihov život bude zdrav i pre svega vezan za sport, a ne za neke poroke i za neke lude priče. Neko ko voli zdrav život, sportski život, on propagira ljubav i sreću. Oni se ne vezuju za nikakve sekte i za nikakve poroke. Takva je bila i ova žena. Ona je od svoje najranije mladosti kao anđeo odisala nekom lepotom, zračila je lepotom i zračila je dobrotom, koja je plenila ljubav i poštovanje drugih ljudi koji su ovu ženu upoznavali upravo na Željinom jugu, gdje su bili oni najpoznatiji navijači tog kluba. Sada, ova žena je u međuvremenu, naravno, imala i svoje životne ljubavi, zaljubila se, udala se, izrodila je dvoje prekrasne dece. Imala je sina i ćerku i bila je jako ponosna na svoju decu, a i deca na nju. Naravno, i njeni roditelji su bili jako ponosni na svoju ćerku. Nadira je bila ponos svojih roditelja, posebno njenoj mami Hadži Esmi. Hadži Esma je bila žena koju su svi poštovali u kraju i ona je bila jako ponosna kada bi šetala ulicom, kada su prilazili mladi ljudi ovoj divnoj dami Hadži Esmi i kada bi joj rekli: Hadži Esma, vi ste divna žena, a vaša ćerka vas je apsolutno preslikala u svemu, znači ona je ista vi, predivna je i mi smo zbog nje počeli da navijamo za fudbalski klub Željezničar. Možete da zamislite ponos te majke. Ponosan je bio i njen otac, Husein, sve do kraja svog života. On je obožavao svoju decu, znači i sina i ćerku, ali posebno je bio ponosan na svoju ćerku Nadiru. Kada je umro Husein, to je bio veliki šok za Nadirinu majku, naravno i za Nadiru i za celu porodicu Sahačić i za sve njihove prijatelje, zato što su Huseina isto mnogo poštovali i uvažavali. Ova porodica je bila poznata po dobroti, po poštenju i važili su za časnu porodicu u celom Sarajevu. I prosto da nema čoveka koji ih nije znao, poznavao i poštovao. Nadira je bila jako vezana i za svog brata Naneta, koji je, nažalost, preminuo 2013. godine. To je totalni šok bio za celu porodicu, a posebno za Nadiru i za njenu majku Hadži Esmu. Hadži Esma je jedva preživela ovaj šok i ono što ju je na neki način tešilo u životu, to je bila njena zapravo ćerka i njeni unuci. Hadži Esma je rekla: ja sada prosto nemam razloga da živim posle smrti svoga sina, ali živeću iz ljubavi prema ćerki i prema unucima. Naravno, to je razmišljanje svake majke.
Međutim, život je išao dalje i Nadira, pošto je prvi brak iz nekih nesuglasica okončala razvodom, ona je imala dugo godina prijatelja sa kojim se zabavljala, koga je upoznala na njenom omiljenom stadionu Grbavica. To je zapravo bio bratanac jednog starog i uglednog člana Skupštine i same uprave fudbalskog kluba Željezničar i ona je preko njega upoznala i njegovog bratanca, zato što je on stalno dolazio na te fudbalske utakmice i najverovatnije da je on na neki način bio i provodadžija. Naravno, u tim susretima i u tom vatrenom navijanju rodila se i ljubav. I njen izabranik je bio Mirza, dugo godina su se oni zabavljali, ali 2014. godine odlučili su i da se venčaju. Mirza i Nadira su bili jedan prelepi par. Oni su zaista lepi ljudi i Mirza je isto iza sebe imao jedan brak, razveo se, iz tog braka je imao 2 ćerke i on je poštovao i Nadiru, a i njenu porodicu, znači njenu decu. Takođe je Nadira poštovala i Mirzinu decu, odnosno njegove 2 ćerke i sve je to funkcionisalo na jednom savremenom načinu života u toj zajednici. Zato što je Nadira živela u svom stanu, a njen suprug je živeo u svom stanu. Imao je i svoj posao. Koliko sam ja upoznat, on je radio neki posao u gradskoj upravi Sarajeva. Kako god da se pogleda, radi se o uglednim i poznatim ljudima ovog grada. Naravno, u tom periodu od 2014. pa nadalje, ovaj par živi jedan život pun ljubavi i sreće. I između sebe, a i prema svom voljenom klubu. I oni su koristili svaku priliku kako bi išli na svaku utakmicu. Kad god bi zasedala skupština ovog kluba, oni bi bili prisutni. Išli su na sva ta putovanja gdje je išao Željo po utakmicama i ne samo u Bosni, nego i na utakmice van Bosne. To je za njih bio jedan vid hodočašća. Oni su smatrali da svojom ljubavlju i svojim navijanjem daju snagu svom klubu i energiju kako bi doneo njima veoma značajnu pobedu i bod. Bili su presrećni kad god bi ovaj klub pobedio, živeli su za klub i živeli su za svoje porodice i za svoju ljubav koju su gajili između sebe. Gdje god bi išli po svetu, a dosta su putovali, posetili su mnoge druge egzotične destinacije. I oni bi na tim putovanjima promovisali i svoj fudbalski klub. Stalno su objavljivali na bilo kojim destinacijama da se nalaze, objavljivali bi fotografije u dresu svog kluba i kada bi posećivali neke udaljene predele, oni su delili suvenire svog fudbalskog kluba. Deci određene zemlje, recimo kada idu na more, tamo bi delili šalove i dresove fudbalskog kluba Želje. I to je jedan lep gest. I Nadira nije samo radila ove stvari. Ona je i u Sarajevu bila jako humana prema onima koji nemaju. Bavila se ona raznim humanitarnim tim akcijama i učestvovala je u njima, ali evo navešću i jedan primer koji je konkretno vezan za navijače fudbalskog kluba Želje. Jedna devojčica, dok je bila u osnovnoj školi, dolazila je sa svojom majkom redovno da gleda svaku utakmicu i tu je Nadira postala prijateljica i majke i ćerke, zato što je Nadira želela sa svim navijačima da bude prisna i u dobrim odnosima. I pre svega bila je veliki čovek i želela je da zna i sreću i tugu i eventualne probleme svojih prijatelja sa stadiona. I jednog dana, kada je majka ove devojčice došla sama bez ćerke, pitala je: dobro, a gde vam je ćerkica? Nazvala je po imenu i majka je rekla da je ćerka u školi dobila napad slepog creva, da je ona sada operisana i da ne može da dođe na utakmicu. Nadira je odmah insistirala da posle utakmice
idu i obiđu ovu devojčicu. Kupila je novi dres, kupila je šal, razne rekvizite ovog fudbalskog kluba, puno voća i posle toga je otišla pravo u bolnicu da poseti ovu devojčicu. I posećivala ju je svakog dana sve dok je devojčica bila u bolnici, a kasnije ju je obilazila i kući. Od tada ova devojčica je nju doživljavala kao neku heroinu. I kada je ova devojčica završila srednju školu i kada je trebala da ima proslavu maturske večeri, Nadira je insistirala da dan pre toga ode sa njenom mamom i sa njom do Sarajeva da obiđu neke prodavnice kako bi joj kupila haljinu. I ona joj je kupila jednu prelepu haljinu. I ova devojčica je bila jedna od najlepših devojaka na toj svojoj maturskoj večeri, zahvaljujući jednom humanom gestu koji je uradila Nadira. Eto, to je bila takva žena i jednostavno takvu gromadu od čoveka morao je svako da voli. Ova žena je pre svega bila jedan veliki humanitarac i veliki čovek. To je zaista jedna od najvećih ljudskih osobina koje se nažalost danas sve ređe i ređe sreću. I kada čujem da je neko ovakav, danas u 21. veku, kada vladaju svi ovi telefoni, internet, društvene mreže i svašta nešto, prosto se oduševim kada saznam da ovakvi ljudi nisu iščezli i da još uvek postoje. A sve dok postoje, postoji na neki način i neko verovanje da će se jednog dana ovi ljudi, zahvaljujući možda nekom podobnom tlu i klimi, prosto razmnožiti i da će jednog dana postati većina u našem društvu. Jer samo tako, dobrotom i ljubavlju mi možemo iskoreniti zlo. E sada, jedna velika mana ovih ljudi je što zapravo oni svakog čoveka doživljavaju kao sebe. I prosto ne žele da veruju da postoje zli ljudi. I najverovatnije da je to jedina slaba tačka ovih ljudskih gromada. I da je to tako, uverit ćemo se iz onoga što sledi. Nadira je kao i uvek sa svojim emotivnim partnerom došla na utakmicu svog omiljenog kluba Želje u subotu. To je zapravo bio 17. avgust. Došla je kako bi podržala svoj klub u utakmici protiv Igmana. Tamo su napravili nekoliko selfija, navijali su za klub. Utakmica je prošla u najboljem redu. Željo je pobedio, bili su srećni. Tu se Nadira pozdravila sa svojim prijateljicama, prijateljima. Oni su svi želeli da se slikaju sa njom i tu je ona razgovarala sa nekim ljudima. Posle utakmice se našla i sa nekim filmskim producentima koji su je zamolili da prisustvuje u ponedeljak na promociju jednog filma koji se zove Dolina ćupova i koji je zapravo snimljen i čija je radnja u stvari priča o najvatrenijim navijačima fudbalskog kluba Željezničar i koji govori o velikim imenima među tim navijačima i koji su postali sada slavne ličnosti, a jedan deo svog života su ugradili upravo u ovaj klub. Naravno, na listi zvanica nalazilo se i Nadirino ime i njeno je mesto bilo rezervisano u prvom redu, tačno na sredini. I iz toga se moglo zaključiti da su producenti i reditelji ovog filma zapravo Nadiru veoma uvažavali, jer trebala je da bude upravo među najznačajnijim zvanicama. I ona je bila deo te priče. Međutim, Nadira se nije pojavila, a evo i iz kog razloga. Dan pre nego što je Nadira trebala da ode na tu filmsku premijeru, desilo se nešto veoma strašno. Nadira je bila u svom stanu, nešto je spremala, radila je, bilo je podne i bila je velika vrućina napolju. I sada Nadira, ja ne znam, to je jako loše da se radi i na selu, a kamoli u velikim gradovima. Ona je često znala da otvori svoja ulazna vrata kako bi napravila promaju i kako bi što brže proluftirala svoj stan
i ohladila ga. I tako dok je Nadira luftirala svoj stan i provetravala ga, u njen stan je ušao jedan mladić. Taj mladić je bio očigledno neko ko je imao ozbiljan problem, ili psihički, ili je bio zapravo narkoman. Najverovatnije je da ga je Nadira i upitala šta želi i komu treba, i na Nadirino pitanje ovaj mladić je bez odgovora Nadiru udario pesnicom posred lica i kada je ona pala, on je sa radnog stola koji se nalazio u Nadirinoj kuhinji uhvatio 2 noža, skočio je preko Nadire i počeo je da je bode po telu. Bez ikakvog razloga, bez ikakvog povoda, on je ovu ženu izmasakrirao. Posle toga je ustao, otišao je do stana svog prijatelja koji se nalazi preko puta, ušao je tamo i najverovatnije da ga je njegov prijatelj Fariz prevezao kolima do njegovog stana, odnosno do stana ovog mladića koji je izvršio zločin. I od tog trenutka pa sve do dolaska Nadirinog sina prošlo je 6 časova. Policija je po pozivu Nadirinog sina došla u 18 časova u stan ove nesretne žene kako bi uradili uviđaj i da vide zapravo o čemu se radi. Inspektor koji je radio uviđaj video je da pored nesretne žene koja je izmasakrirana stoje 2 noža, čiji ubica je ostavio noževe pored žrtve. Video je da pored Nadirinog tela ima i tragova patika u onoj lokvi krvi koja se formirala oko tela ove nesretne žene. I ti tragovi, ni manje ni više, malte ne u početku je bio ocrtan kompletni đon patika, vodili su pravo u hodnik i do stana koji se nalazio preko puta Nadirinog stana. I policija je pozvonila tamo na ta vrata, tragovi krvi su ulazili i u sami stan, i vrata je otvorio jedan mladić za koga je policija odmah po njegovom izgledu lica provalila da se radi o narkomanu. Taj mladić se zvao Fariz Bašić. Na pitanje policajaca da li zna šta se desilo u stanu preko puta, on je rekao da nije siguran da zna šta se desilo, ali da zna da je u tom stanu bio njegov prijatelj, koji je dan pre toga došao kod njega i da je u toku dana otišao svojoj kući. Policija je pretresla i taj stan, pronašla je gomilu špriceva i pronašla je izvesnu količinu narkotika. Ovog mladića Fariza je lišila privremeno slobode, privedli su ga u policijsku stanicu i određeno mu je zadržavanje od 48 sati. Na tom policijskom zadržavanju Fariz je rekao da on ne zna šta se desilo u stanu u komšiluku i da nije tamo ulazio. Ali da ne zna da li je ulazio njegov drug koji je došao dan ranije i koji je kod njega i prespavao. I zajedno su i koristili narkotike. To je Fariz tako rekao. I rekao je ime i prezime tog mladića. A o kome se zapravo radi? Rekao je da je kod njega bio Mirza Duran, mladić koji je star 27 godina, koji je rođen u Sarajevu, koji živi u naselju Bojnik, opština Ilidža, grad Sarajevo, i da je otišao kući negde oko 12 časova. I rekao je, ja nisam siguran, ali mislim kada je prvi put rekao da ide kući, da se posle toga vratio i da mi je još nešto rekao. Da li je zvao taksi ili nekog prijatelja, to nisam bio siguran. Policija je naravno odmah otišla do naselja Bojnik, opština Ilidža, na naznačenu adresu, pretresli su stan u kome je živeo Mirza Duran i u prisustvu njegovog oca, a i drugih svedoka, pronašli su dokazni materijal koji je povezivao Mirzu Durana sa ubistvom nesrećne Nadire. Zapravo, tamo su pronašli njegove pantalone, takođe su pronašli i njegovu obuću, patike kojima je ostavio krvavi trag u stanu i na hodniku. Takođe, na đonu ovih patika još uvek se nalazila Nadirina krv, kao i na pantalonama.
Na pitanje gde se nalazi sada Mirza, njegov otac je rekao da se on nalazi u psihijatrijskoj bolnici, jer je tog dana trebao da nastavi lečenje. I rekao je da je on vodio svog sina još u petak, jer je imao neke psihotične napade, ali da su mu rekli da dovede svog sina u ponedeljak ili utorak. I danas je, kako kaže Mirza, otišao da se javi tamo, jer je trebao da ostane na lečenju. I policija je zaista tamo pronašla Mirzu Durana, koji je u toj klinici primljen i zadržan na lečenju. E sada, pod kojom dijagnozom, to stvarno ne znam, i ono što sigurno znam, policija ga je izvela sa tog odeljenja i odvela u gradski SUP, gde mu je određeno 48 sati zadržavanja, a kasnije je predat tužilaštvu radi dalje istrage u vezi ubistva nesrećne Nadire. Ono što je Mirza tamo izjavio, to je da on ne zna ništa, da ne zna zašto su ga doveli u policijsku stanicu, da on ne poznaje nikakvu Nadiru, da je nikada nije video i da nikada nije bio u njenom stanu. Na pitanje kako je došao iz naselja Ciglane do svog naselja u opštini Ilidža, Mirza je rekao da se ne seća, da on ne zna da li ga je neko dovezao, da li je došao taksijem ili je došao pešice. Naravno, u stanju u kakvom je bio, tu kilometražu nije mogao da pređe pešice, a da ne bude primećen i da ne bude sumnjiv, recimo nekom policajcu koji bi ga sigurno usput sreo ili nekom građaninu. Najverovatnije da je Mirzu prevezao ili neki prijatelj ili je pozvao taksi. Ja sada ne znam, Fariz kaže da ga on nije odvezao. Da li je policija radila pregled njegovog automobila, a u cilju pronalaska tragova krvi, najverovatnije da jeste, jer da je Mirza bio u njegovom automobilu, sigurno bi svojim patikama i krvavom garderobom ostavio neki trag krvi u Farizovom automobilu. To je logično. Ono što nije logično, šta je uopšte bio motiv ovog krivičnog dela? Jer po izjavi same policije, a i po izjavi Nadirinih članova porodice, odnosno dece i majke, iz stana nije ništa falilo. Pronađena je i njena torba sa novčanikom. Tu je bio njen novac, njena dokumenta. Ništa nije uzeto iz stana. Čak i njen lični nakit koji se nalazio na njenim rukama, prstima, ušima, vratu, nalazio se tu. Imala je baš onako jači lančić sa priveskom, da je klasično ono narkomansko ubistvo zbog novca radi obezbeđivanja sredstva za kupovinu narkotika, sigurno bi pokupio njen nakit. Sigurno bi pretresao stan i našao bi njenu torbu u kojoj je bila izvesna količina novca u novčaniku. Ne znam tačno koja količina novca, ali nijedan narkoman ne bi ostavio ni jednu jedinu marku, uzeo bi sve iz novčanika. To je nešto što je uobičajeno i to je ono što bi svaki narkoman uradio. E sada, ovde je stvarno nejasna stvar. Mirza uopšte nije poznavao ovu jadnu ženu. Oni su se tada prvi put sreli u njenom stanu. Najverovatnije da je on onako nadrogiran i polulud krenuo kući. Izašao iz stana svog prijatelja i ušao pravo u Nadirin stan, zato što je ona otvorila vrata. I kada se našao tamo, najverovatnije je njega nešto iziritiralo, da on tako reaguje i da udari nesrećnu Nadiru. Možda je on bio zapravo i ženomrzac, da se razumemo, doći ćemo i do te pretpostavke. Ali ono što moram da kažem, možda su ga iziritirali ti suveniri i zastave fudbalskog kluba Želje. Zato što je Mirza Duran bio vatreni navijač fudbalskog kluba Sarajevo i pripadao je toj nekoj ekstremnoj navijačkoj grupi Horde zla. I možda je njega sva ta navijačka dekoracija protivničkog kluba toliko iziritirala da je on udario ovu nesrećnu ženu. A obično, ako je i ženomrzac, a mislim da jeste bio ženomrzac, kada je video svoju žrtvu kako je pala, onda ga je to još više onako raspametilo, dovelo do ludila, uhvatio je one noževe
sa njenog radnog stola i izmasakrirao je bez razloga. A da je Mirza Duran bio ženomrzac, navodi me činjenica da je on imao za prijatelje neke momke koji su bili poznati kao nasilnici nad ženama, a neki sa kojima se družio, slikao, išao na raznorazne žurke, bili su poznati po tome što su ubili neke devojke, doduše u saobraćajnim nezgodama, odnosno nesrećama, koje su oni namerno izazvali pod uticajem droge ili alkohola. Konkretno se družio sa izvesnim Frelihom i Berberovićem. Ovi mladići su, nažalost, postali poznati ne samo u Sarajevu, nego u čitavom regionu, zato što je Frelih pod uticajem narkotika zgazio jednu nesrećnu devojku koja je imala samo 19 godina na pešačkom prelazu. On ju je ubio automobilom, ona je na licu mesta stradala i on se nije ni zaustavio, pobegao je. Kasnije ga je policija uhvatila, priveli su ga, bio je samo 48 sati u policiji i pušten je da se brani sa slobode. Nikada njegovo suđenje nije ni započeto, on je još uvek slobodan, či vozi automobil, nema vozačku dozvolu, ima krivičnu prijavu za nezgodu koja je odnela na onaj svet jedno prelepo mlado biće, koja uopšte nije bila kriva, prelazila je na pešačkom prelazu, ubio je. Da li će protiv njega biti pokrenut neki postupak, ja stvarno ne znam, ali njen brat je od tuge preminuo, čekajući pravdu za svoju sestru i verujući u zakon Republike Bosne i Hercegovine. Umro je od tuge. Frelih je još uvek na slobodi i najverovatnije se nada da suđenja neće ni biti. Bio je ekstra dobar sa Mirzom Duranom, slikali su se, imali su zajedničke objave i najverovatnije da su govorili za razne devojke, a i za svoje žrtve najpogrdnije stvari. To pretpostavljam. Što se tiče Berberovića, koji je takođe bio prijatelj Mirze Durana, on je mrtav pijan, isto bez dozvole, uleteo svojim automobilom u pešačku zonu i ubio 2 devojke. Doduše, njemu je određen pritvor i treba da počne suđenje, ali ono što traži tužilaštvo, to je neka mizerna kazna i ja to zaista ne bih da komentarišem. Zakoni u našem regionu za saobraćajne nesreće je malte ne stimulativan, a ne preventivan i ja ne želim da ga komentarišem. To je tek priča po kojoj treba da se odradi jedan čitav serijal. Alkoholizam je u našoj zemlji do te mere razvijen da pretpostavljam da su i sudije u većini slučajeva alkoholičari i da oni sada one koji su izazvali saobraćajnu nesreću pod uticajem alkohola doživljavaju kao svoju mokru braću, odnosno Sunđer klan. To je isto kao kada bi doveli jednom sudiji narkomanu, dilera droge, on bi rekao, brate, mislim, čekao sam te, evo mesec dana, ajmo do susednog tamo kafea da se nadrogiramo. Zamislite sudiju narkomana koji konzumira heroin, da mu se dovede neki diler droge. Koju bi mu kaznu on dao? Pa ne bi mu dao nikakvu kaznu. Tako pijani sudija ne želi da osudi nekog koji je izvršio strašno krivično delo, odnosno dvostruko ubistvo. Evo, u ovom slučaju Berberović je zgazio 2 devojke u pešačkoj zoni Sarajeva. I to nikoga ne uzbuđuje. To nije ni femicid, nije ni nasilje u porodici, niti je to terorizam, niti je to pljačka banke, nije to ništa. To je samo, za Boga, jedna saobraćajna nesreća koju svako od nas pijandura može da uradi. Tako ispada. I ne samo sudije, da ne krivim sudije. Ispada da je to vrh, državni vrh u celom našem okruženju takav, da ne kažem pijan. Jer ja ne verujem sada da su ministri određenih resora pijani i da koriste alkohol. Ali ovakva tolerancija prema nekome ko je pod uticajem alkohola uradio nešto strašno, dovodi me na pomisao i na sumnju da su i određeni ministri
zapravo ovisni o kapljici i o čaši. I da oni u ovim nasilnicima i zločincima vide svoju sabraću. I džaba mi sve ovo pričamo, stop ovo, stop ono, treba možda da kažemo stop ministrima. Ne možeš da obavljaš važnu državnu funkciju ako si alkoholičar ili narkoman. Zamislite samo kada se setim onog pijanog Borisa Jelcina. Mrtav pijan izađe i nešto priča i svi mu se kao nešto dive u Rusiji i u svetu. Čovek je delovao kao da će u svakom trenutku da se ispovraća na mikrofon dok priča. Ali njemu su se svi divili. A znate li zašto su mu se divili? Zato što je većina Rusije pod uticajem alkohola. I oni vide svog brata. Vidi Baćuška, vidi našeg brata, našeg idola. On je popio 3 puta više od nas i on vodi državu. Ej, svaka čast. I ne samo to, nego ovaj, pošto je malo manje popio od ovog, kaže, ma to što je on popio, nego deluje mi malo čudno i nešto belo mu ispada iz nosa. E sad za to belo, da li je istina ili nije, tako se pričalo. A za vodku, to smo svi znali. Borisu Jelcinu je mera bila balon dnevno, odnosno 4,5 litara dnevno. Kako je on mogao da živi sa tolikim alkoholom i da vodi jednu nuklearnu silu, to prosto ne mogu da shvatim, ali kako ide ovaj svet u sunovrat, ne bi me iznenadilo da je to tako i u drugim državama. I da je svako od tih vođa zapravo na nečemu. A na čemu je zapravo bio Mirza Duran dok je ubio nesrećnu Nadiru? To je najverovatnije ustanovila sudska medicina u Sarajevu. Jer Mirzini advokati, oni su se pozivali na neke njegove dijagnoze koje počinju sa slovom F, da je on najverovatnije imao šizofreniju, paranoju ili ko zna šta, ili možda paranoidnu šizofreniju, pa se još usto i drogirao. To zaista ne znam. Da je registrovan kao narkoman, jeste. Ali, da li je on i registrovan kao šizofreničar? Izgleda da jeste šizofren, ali da li je lečen od toga, to nisam siguran. Nad ovim momkom je rađeno 4 veštačenja. I od strane njihovih sudskih veštaka i lekara, ovaj mladić je proglašen uračunljivim. I da je on sa nekakvim umišljajem ubio nesrećnu Nadiru. Ovo što je on uradio je nešto strašno. Da li je ovo pravi femicid? Mislim da jeste. Jer ubeđen sam da je Mirza Duran bio i ženomrzac. Zašto je ubio ovu ženu koju prvi put vidi, a nije je opljačkao, a imao je mnogo toga da ponese kao narkoman iz ovog stana, jer ova žena je pre svega pripadala je jednoj srednjoj klasi, imala je dobru zaleđinu. Samo to što je imala od nakita na sebi i tamo u svojoj spavačoj sobi, tamo u nekoj ladici, je iznosilo nekoliko hiljada maraka. Za jednog narkomana čitavo bogatstvo. Bogatstvo koje mu rešava egzistenciju što se tiče narkotika bar za 2 nedelje. I on to nikada ne bi propustio. Zašto je ovaj mladić odlučio da ne opljačka svoju žrtvu i da ode? To najverovatnije da ne zna ni on. Ja nisam siguran da je Mirza Duran uračunljiv, kao i mnoge ubice ovde po Srbiji, ali je krajnje vreme da zakonodavstvo našeg regiona menja zakone i da se prilagođava situaciji. I oni bez obzira što on nije uračunljiv i što mu se sada odredi recimo neka bolnica zatvorenog tipa do izlečenja, on mora da bude osuđen za ono krivično delo koje je izvršio. I da posle kada ga lekari proglase izlečenim, da on tu kaznu izdrži. U nekim zemljama, kao što je Amerika, takvi ljudi se osuđuju recimo na 40 godina, naveo sam primer. I kada se proglasi da je on izlečen, on ne ide kući, nego ga vode u zatvor. A ono vreme koje je proveo na lečenju, računa mu se u zatvorsku kaznu. A ne, on je ubio, ima dobru vezu, tamo kod nekih lekara, ne pričamo sada konkretno za Mirzu, nego za nekog Petra Petrovića recimo, on je ubio nekog, ima dobre lekarske veze, proglase ga neuračunljivim, on može da izađe posle 6 meseci, znači odrede mu veštačenje na pola godine.
A šta ako je on ubio 5 ljudi? I posle 6 meseci kažu ovaj čovek je izlečen. I on izlazi i nema nikakvu zakonsku odgovornost. Ni prema kome. On je slobodni građanin. Izlečen. I šta može da se desi? Može da se desi da ponovi to krivično delo. I da opet bude izlečen za godinu dana. A po našem zakonu sudski veštaci ne podležu nikakvoj krivičnoj odgovornosti. Znači, oslobodio sam ja kao predsjednik komisije, oslobodio sam ubicu, on je slobodan, potpisali smo svi, on izlazi, opet nekog ubije, nikom ništa. Sada ćemo ga držati do izlečenja 30 godina. I u redu je. Šta je u redu? Ništa nije u redu. Neka mi neko objasni razlog zašto je ova predobra žena, ovaj anđeo, ubijena. Žena koja je volela ljude, koja je volela sport, koja je volela život. Njoj je neki tamo manijak, narkoman, oduzeo taj život i oduzeo joj je pravo da voli i da bude voljena. I to zbog čega? Ni zbog čega. Sada, vraćamo se na onu priču ženomrsca. Možda je Mirza Duran uradio ovo strašno krivično delo samo da uđe u klub svojih prijatelja, ubice žena. Ubio sam ne iz materijalnog razloga, ubio sam je zato što je mrzim. Ona tamo u Fudbalskom savezu, u skupštini kluba koji ja mrzim. Ona je neko ko nju neko tamo poštuje. Ona je ta koja ima dobro situirani život, koja putuje svetom. Ko kaže da Mirza nju nije znao sa društvenih mreža? Mi to sada pretpostavljamo da oni se jesu prvi put sreli, ali možda se oni dobro znaju, ne oni, nego možda je on nju dobro znao i pratio preko tih društvenih mreža. I možda ju je mrzeo iz dna duše. Misterija zašto je zapravo ovo Mirza uradio i koji je bio njegov motiv ostaje. Njegovo suđenje tek predstoji. Da li će se nešto na tom suđenju otkriti, što je do sad bila misterija za sve, to ne znam. Pratit ćemo tog suđenja. Ali ja bi upravo te izvršioce koji ubiju nekog bez razloga i koga prvi put vide u životu, kako kažu, upravo osudio na doživotni zatvor. Jer mi na ovom suđenju nemamo šta drugo da očekujemo osim maksimalne pravde za Nadiru Sahačić. Ja se nadam da će svi oni ljudi koji su sedeli sa njom u upravi kluba FK Željezničari Sarajeva i svi oni ljudi koji su sa njom išli u školu doći na suđenje Mirzi Duranu i da podrže tužilaštvo i da ovaj mladić bude osuđen na najstrožu vremensku kaznu. Jer bilo bi strašno da na ovom suđenju ne dođu ti ljudi i bilo bi jako tužno da niko od njih ne bude prisutan i da da neku reč utehe nesrećnoj majici Hadži Esmi. Jer ova nesrećna žena, Hadži Esma, izgubila je sve one koje je najviše volela na svetu. Naravno, hvala Bogu, živi su joj unuci, ali izgubila je supruga, izgubila je sina i ni iz kakvog razloga omiljenu ćerku. Jer ako ima pravde na ovom svetu, onda bi pravda za rahmetli Nadiru Sahačić trebala da bude maksimalna kazna koja bi trebala da se izrekne Mirzi Duranu. Da bude opomena i preventiva za sve eventualne počinioce i ženomrsce. Stop nasilju nad ženama.